Članovi udruženja dočekuju nas na kapi kuće koju su dobili na poklon i sa oduševljenjem nas vode u obilazak. Sada konačno imaju svoj prostor u kojem će, kada bude sređen, sve aktivnosti mnogo lakše realizovati. Već sada najavljuju da će i sami pomoći udruženju kada budu u mogućnosti. Tu sam pokazao, snimate i u vašem, tu dve prostorije, pa jako sam srećan, mislim, i treba. Ja sam isto jednog dana planirao, ako bi pokrenuo neki svoj biznis, da isto njima pomognem oko prostora. Ali evo sad su dobili, pa jednog dana ću im pomoći oko para, ali daj Bože da bude toga, nadam se. Pokazuju nam i dvorište i pomoćne prostorije, veliku baštu iza kuće, garažu. Treba dosta toga da se uradi, ali veruju da će uz pomoć humanih ljudi i to brzo biti završeno. Kao prvo želela bih da se zahvalim gospodinu Milanu Popoviću na donaciji kući u udruženju Otvoreno srce sveta i da pozovem sve sugrađane koji su mogućnosti da nam pomognu da bi osposobili za rad i da ostvarimo svoje planove da otvorimo dnevni boravak jednog dana. Otvoreno srce sveta već 4 decenije radi na stvaranju tolerantne i inkluzivne sredine oslobođene od predrasuda, a radionice koje su i do sada organizovali bile su jedino što su po završetku školovanja svakodnevno na raspolaganju imali ovi mladi ljudi. Jeste svakoga dana, ali to je bilo kratko. Znači, to su radionice koje mogu da traju sat i pol do 2 sata. Mi ćemo, znači, sada njima da organizujemo aktivnosti koje će trajati za početak, nadamo se, najmanje 4 sata. Znači, to je već velika razlika, a posle toga, ako budemo uspjeli, bit će to i duže. Krajnji cilj je dakle otvaranje dnevnog boravka, koji će mnogo značiti i roditeljima i starateljima, ne samo redovnih 15-ak članova udruženja, već mnogo većeg broja lica sa smanjenim intelektualnim sposobnostima i višestrukom ometenošću. Imaće gde da borave, gde da se ostave, da mislimo da će uopšte i za decu koje su trenutno u kućama i koje ne dolaze u udruženje jako puno značiti otvaranje boravka, što do sada nije bilo. Za otvaranje dnevnog boravka bit će potrebno da se zadovolje svi materijalno-tehnički uslovi objekta i standardi za lica koje će u njemu raditi, ali je i obezbeđivanje prostora za aktivnosti udruženja i više nego dovoljno za početak ove priče.